Dobro došli na kanal Darko Patić. Danas da pričam o jednoj temi koja je više ovako za početnike, a iskreno veoma ozbiljna tema. O jednom alatu koji ja preporučujem da kupite. Znači pre lemilice, pre glinerice, ne znam, hoćete da se bavite strujom, da krenete nešto da radite, treba mi neki alat. Obavezno svi kupe glinericu, unimer i tako dalje, ali nešto što ja preporučujem da kupite uz glinericu i unimer, znači to je nešto obavezno bez čega ne treba da krećete uopšte da se bavite popravkama za struju, to su krim klešta. Ja ih iskreno nisam imao, kupio sam ih nova, znači kupio sam nova Uniorova krim klešta. Jer meni u suštini kao električaru, odnosno elektroničaru nije trebalo, jer se nisam bavio popravkama električnih instalacija, te peći, bojlera i tako dalje. E, ko želi to da radi, on mora da kupi ovakva klešta. Znači, bez ovoga ne možete biti dobar majstor, odnosno ne možete napraviti spoj. Zašto sam kupio Unior? Naravno, bilo je komentara što nisi uzeo Knipex, što nisi uzeo, ne znam, Veru i tako dalje. Iskreno, ponuda je toliko loša u Srbiji, da kažemo, da jednostavno Unior je vrhunski alat po meni što se tiče klešta, što se tiče ovakvih kombinirki. Evo, ovo su kombinirke 100 godina Unior. Znači, vrhunske kombinirke, ovo će trajati 30 godina, tako da, što se tiče klešta i ovako tih stvari, kombinirki, sečici, to možete kupiti Unior bez problema, znači, vrhunski alat. Bio je Knipex, ono što sam ja gledao i sličan alat, barem na internetu, ja ne mogu ići po radnjama i tražiti, znači, na internetu samo dve ponude. Obe ponude, odnosno obe prodavnice sam zvao, nisu imali na stanju i onda odlučio kupim Unior. Ništa nisam pogrešio, Unior ima jako dobar čelik, vrhunski čelik ima i sasvim sam siguran uz pravilno korišćenje će radi jako dugo godina. Čak i da kroz 5 godina i da se nešto desi, bacim kupim drugi alat. Tako da u suštini neću da kupujem najgora klešta i najjeftinija, čak i ona mislim da mogu da vrše posao. Ali u svakom slučaju Unior je neki minimum po meni da kupite i da ne mislite. Ovo je jako bitno da ima znači ovde ove zube, odnosno što ja kažem ovo je za krimpovanje tih kabel papučica, znači da ima od 4 do 6, od 1,5 do 2 i 0,5 do 1 mm. Da ima ovo za hilzne, znači ovaj deo za hilzne i ovaj da ima znači ovo za izoliranje kablova. Znači to vam je bitno, klešta su super, znači da bi vi napravili spoj na kabel papučici sve vi morate da imate profesionalna klešta. E sad, ja ih nisam uzimao, nekako mi nikad nisu bila potrebna. Dok nisam počeo da radim, ajde ono, svi mi malo radimo po kući i tako dalje, popravka nekog bojlera, te peći, što da nejako znamo. I onda jednostavno se dešava da nekada ne možete napraviti dobar kontakt, pa se posle par meseci javlja to da ili žica izgori ili se skine izolacija ili nešto, a to se dešava zbog loše kontakte, ali i mi sa običnim kombinirkama, koliko god jako stisli, mi ne možemo da napravimo dobar kontakt. Znači, cilj je imati kvalitetne kabel papučice, kupite obavezno u radnji, ja sam uzeo sad u Kelku, i cilj je da imate isto i dobra klešta, znači to je nešto što morate. Znači, bez obzira bavili se vi sa tim ili ne, jednostavno ako nemate alat, ne možete kvalitetno da odradite. Ja sam iskreno razmišljao dugo da ih kupim, a rekao neću i na kraju kad sam video da neke stvari ne mogu da odradim sa običnim kombinirkama, rešio sam da uzem ovo. Ova klešta iskreno Unior Teo sa alatima u Subotičkoj ulici u Beogradu su koštala manje od 2000 dinara. Inače, njihova cena je nekih 2400 dinara, odnosno 20 i neki euro.
22 eura, ajde da kažemo, za ove što me gledaju, a nisu iz Srbije, znači oko 22 eura, to je redovna cena, vi za 20 eura možete kupiti Uniorova klešta, čak i ovde piše, ne znam da li se vidi, Made in Slovenija, znači piše Made in Slovenija, ne znam gde se pravi, iskreno, neki kažu pravi se u Kini, neki kažu ne pravi se, uglavnom alat je toliko dobar da meni zadovoljava sve moje potrebe i zadovoljava kvalitet koji ja hoću da imam. Znači, ne kupujem alat zato što ću da ga sredim za godinu dana, nego kupujem alat opet da mi traje. Sad, bilo je komentara da je jedan gospodin napisao, vidi, njemu je sve novo, on je početnik, ovo ono. Ja možda jesam za nekog početnika, ali ja se profesionalno bavim od 2002. godine. 2003. sam uveliko već radio u servisu, tako da skoro 20 godina rada, za nekog je to početnik. Ja smatram opet da sam skupio neko znanje, radio sam u inostranstvu. Tako da to što ja imam nov alat, ja imam gomilu alata, ja svaki mesec kupim po dve stvari. Tako da imam novog alata, imam i polovnog, imam i alata koji koristim preko 20 godina, to je isto Unior vrhunski. Tako da što se toga tiče, ja mogu prodavnicu alata da otvorim koliko ja volim alat i koliko ja alat volim da lagirujem, da kupim. Meni recimo, evo, hilzne i kabel papučić, to je sve ovako upakovano u kesi sa natpisom da ja tačno znam, nije mi pobacano po fijokama i ostalo, nego ja volim sve to da slažem. Ja volim da svaka ova klešta imaju svoju kesicu, da ja alat obožavam i ja zato to tako čuvam. Znači, pokazat ću sada kako se, znači, kabel papučica krimpuje i na šta obratiti pažnju. Znači, evo da pokažem, znači, ovo je ta kabel papučica, ja obično uzimam od 2,5 kvadrata, znači, zato što i tamo gde je kvadrat i po, stavljam 2,5 kvadrata, znači deblja žica, može samo da bude bolje, ne može da bude lošije. Znači, ja gurnem ovako, ovde gurnem tu žicu, evo u ovom pitanju ova neka silikonska žica 2,5 kvadrata za bojler. Znači, gurnem tu žicu i ovde sada tu gde je, malo kombinirkama pričvrstim. Samo da ne beži. Samo blago pričvrstim ovde i gurnem tu žicu i pričvrstim. E sad, zašto je bitno da imamo ova klešta? Znači, ovde imamo kao dva zuba, ne znam koliko se vidi. I tamo gde piše 2,5 kvadrata, ova dva kljuna treba da se saviju ovako. Znači, da se napravi spoj. Znači, ovde gurnemo samo i polako i on ga sam savija. I tako na više mesta, i kad se napravi taj spoj, onda je to to. Bukvalno idealno, kao fabrički. I onda još malo dotegnem sa ovim običnim kombinirkama. Ili šta već ko ima, ja uzimam ove za elektroniku, odlične su. I bukvalno vama spoj treba da bude ovakav. Znači da on savije ovako i da napravi kao dva polukruga. E, onda kad to savije, onda je to takav spoj da vi možete da čupate, ne možete da iščupate, i to je kao fabrički kvalitetan spoj. Zaista ova klešta nisu džabe napravljena i nisu džabe ponudi u prodaji, da
da ne služe ničemu, da vi možete to da uradite kombinirkama, istom silom ili ovim kleštima, ne bi to ni pravili. Inače, zaista ovo je potrebno. Sada ću da vidim sa druge strane da ubacimo i hilznu. Hilzna je ovako jedan, su mi kabel papučice, evo su hilzne. Plave su obično 2,5 kvadrata, ne mora da znači, ali po nekim pravilima, ako je plavo, to je 2,5 kvadrata, žuta je 6 i crvena je kvadrat i pol. Znači, ovo obično služi za licnaste provodnike, kao i kabel papučice što idu za licnaste provodnike. Znači, uzet ćemo hilznu od 2,5 kvadrata, to je u stvari jedan šuplji valjak, može biti bakarna, hilzna, može da bude čelična, može mesingana. I ovde ima ovako ovu plavu kao zaštitu da pravi izolaciju od nekoga ko bi možda dodirnuo. I sada da vidimo da skinemo izolaciju ovde i da ubacimo tu hilznu. Hilzna je u stvari samo malo sa ovim šta se radi, samo se malo pritisne, već kad imam ta klešta, onda je lakše sa njima, znači ubacimo ovako, da stoji i samo malo sa ovim kleštima pritisnemo, jer to posle ulazi u rednu stezaljku, ulazi u klemu i onda se to kasnije još dodatno pritegne. Znači, što se tiče hilzne, ona je znači ovako spljoštena i dovoljno je da to posle uđe u rednu stezaljku i ona kad ga stegne nema šanse da beži. I onda je ovo super gde se vam se lica ne razlistava i gde vi možete sa ovim, što se kaže, sa ovom hilznom, možete budete sigurni da će kontakt biti bolji, da vam se ovo neće kruniti i pobeleti ta čica i to je. To je znači kad je kabal, odnosno kad je provodnik, da kažemo, lepo izolovan, onda nema brige. Znači, po meni je najbolje za hilzne uzeti ovakva klešta, odnosno da bi hilzna bila ovakva, samo da vidite sad na slici. Videli ste na slici, znači to bi bilo najbolje tako uzeti, jer sad ako vi nemate ili jednostavno se ne bavite profesionalno popravkama teja, peći, bojlera, znači ne živite od toga, onda vam je stvarno zaista dovoljna i ovo za kućne popravke, ovakva klešta da imate jedna, ali kupite ih obavezno, znači da imate dovoljno za hilzne i za kabel papučice. Ja sam, evo, bar po Beogradu, koliko sam išao, gledao, stvarno jako je slaba ponuda hilzni, kao da to majstori ne kupuju, kao da se to radi ili da to samo određeni serviseri imaju, ali recimo kabel papučice imaju maltene svi, dok hilzne treba se baš namučiti da nađete. Verovatno to niko ni ne stavlja, ali po nekom pravilu kraj provodnika koji ima licnaste, znači koja ima lice na kraju, znači mora imati hilznu ako stavljate u TA peć i u bilo koje te termo šporeti, termoakumulacijom peći, razne grejalice i tako. Morate imati hilznu na kraju kako ne biste imali reklamaciju ili ne bi da vam se vraća problem. Tako da to je to što sam teo da kažem, znači za početnike je najbolje da pored glinerice i bilo kakvog instrumenta, znači krećete nešto, se bavite, da popravljate struju, da popravljate električne aparate, znači obavezno uzeti ovo. Meni iskreno nije trebalo da se bavim elektronikom, ali sam kasnije shvatio da je ovo mnogo dobra stvar i da je ovo nešto fantastično. Znači, to je moja preporuka, ako nema ko da vam kaže, a krećete da popravljate električne aparate i tako, pogotovo termoakumulacijone peći, šporete, bojler i tako dalje, znači ovo morate da imate, znači to kupite obavezno. Tako da ovo je Unior isto odličan, rekao sam, znači možete uzeti Knipex ili nešto kvalitetnije od Uniora, ali opet kažem, što se tiče kombinirki, klešta i tako dalje, ovo
je pun pogodak, nije mnogo novca, a završava mnoge stvari. Tako da, hvala puno što ste gledali ovaj video, nadam se da je bio koristan, da je bio zanimljiv i do sledećeg nekog videa, pozdrav!